Meni je nervirano, ovi, ovaj Galileo Galileva, rekao, zemlja se okreće, frajere, napio se, čuj, zemlja se okreće. Moje komšije, kad su čule da se zemlja okreće, došli kod mene da čekaju kad će naići Amerika da uskoči, ma baba, da, beže van. Ma ja ti kažem, ti, taj narod je čudo, ti izumi, kod nas nema alternative, nego radi se sad nešto na bazi graha, ali nije još ustanovljeno to. Kako to? Pa na bazi graha će se praviti plinsko onaj grijanje, znaš. Ali još nije. Pa znaš li ti onaj fazon, da ja tebi ispričam jedan. Da, ajde da čujem i ja. Posle dobrog bosanskog graha ili pasulja, svaki crnac postaje crni bombardir. To je, pa to ti kažem na bazi, to će se praviti onaj novo grijanje, ali još je to u fazi. Kako jedemo, slabo ćemo ga napraviti, plinovod novi.